šta roditelji greše, troje dece. Dete završilo 8. razred, kupe mu bicikl, kupe mu sat neki, ne. Kupe mu da ga časte nešto, naš trotine, da li druge. Kad sam ja upisao medicinu, već bio na drugoj godini, meni otac pita koja si ti godina medicine? Završim gimnaziju, majka slavi kao sad ja akademski građanin, lozi iz posla besan. Kaže, kakav akademski građanin, što ste gimnazija, završio srednju školu. Pa kaže, upisao je medicinu. Kaže, pa šta? Kaže, svako može da upiše, pa šta ako je upisao, treba završiti. Da skrati priču, to da čuju sad ovi mladi, ko služe. Diplomirao ja, dao državni ispit. Majka, tortu, sprema, sve. On nosi besan, kaže, pa šta? Pa šta, pa kaže, pa zašto je završio? Pa što je normalno da završi ako je upisao. Dobijem ja specijalizaciju posle čekanja, hirurgije, bolnica Dragiša Mišović. Do tada se ja onako smeškao. Ja kažem, dobio sam specijalizaciju. Kaže, ma nemoj, pa šta dobiš, treba je završiti.